Dobrodošli na kanal Moje vrijedne ruke. Danas radim jedno jednostavno jelo poput pite u tavi, pite od krompira. Zato mi je potrebna jedna glavica luka, par krompira, 4 jaja, malo ribanog sira, malo brašna, so i začin. Jelo se sprema u tavi, a dalji postupak pratite. Krompire sam ogulila, oprala i sad ću ih isitniti na kockice. Krompir ovako na kockice, možete i naribati, ali meni se ovako više sviđa. Pa evo, polako krompir režem. Kao za pitu napravite. Što sitnije kocke, to je bolje, brže će se ispeći. Luk sam izrezala i sad stavljam ulje. 1, 2, 3 kaške. Sad luk treba izdinstati da malo požuti. Sad kad je luk omekšao i počeo žutiti, dodajemo krompir. Sad ovo treba posoliti i malo suhog začina. I sad ću malo prodinstati. Sad ćemo poklopiti. Dok krompir se prži i luk, ja pripremam jaja. Sad u jaja dodati malo sira. 1 kašku, 2. I ja dodam 1 kašku brašna. Čisto da mi poveže, jer mi se par puta dogodilo
da mi se raspije moja pita po tanjiru. A jelo je prekrasno i jede se dok je toplo. Ukoliko se niste pretplatili na moj kanal, a gledate, ja vas molim da to uradite i da napišete šta bi htjeli da vam ja napravim na kanalu. Ja uglavnom radim stare recepte, ali evo ovo je jedan moderniji. Ovo je lijepo omekšalo. Sad kad je krompir omekšao, onda treba temperaturu smanjiti na pola, ja sam to već uradila, i zaliti jajima i sirom. Ovako to uradite. I onda polagano se peče. Ovako poravnate, jer to će trebati posle prevrnuti. I sad ponovo poklopim. I na laganoj vatri. Na pola od 9, sad je kod mene na 5. Sad ovo treba prevrnuti na njega. I samo ovo vratimo. I ostavimo da se zapeče i s druge strane. Gledajte kako je to hrskavo i prelijepo. Može se i hladno jesti, a može bolje i toplo.